Kaj me full zanima, a veliki sam fan tog načina pripreme jela, to je peka. Da. Gdje si ti očito tata mata. Tata mata. Nemoj zajebavati, ja mislim da jesi. dok ne dođem probati. Da. E, a daj nam reci, znači pogledao sam i onaj sa gastro tražnicom, sa burekom i još neke stvari. U čem je ono neki bazični, najveći catch koji bi ti mogao ona nam reći da je... Da je to, tak bi se trebala peka napraviti. Ja znam, znači gle, ono kaj ja velim i kad je 100%, koliko kuhara, odnosno koliko majstora, toliko peka. Znači, svaki ima neki, sad ja te tu neću pričat o tome kaj prvo staviti i te stvari. Ono kaj je po meni sigurno i tu sam uvjeren 100%, to mi niko ne može reći, peka se ne može napraviti, dobra peka se ne može napraviti za sat i pol. Odnosno sad kad pričamo o nekoj većoj količini mesa i kad je tu recimo nekakva teletina ili nešto, nemoj to raditi sat i pol. Je, napravit ćeš za sat i pol, stavit ćeš na stol, bit će okej. Ali probaj napraviti, i to je taj u biti, peka je ta vrsta pečenja, to je low and slow. Znači dugo i sporo. Znači ono kad mi radimo, kad mi stavimo unutra sve sastojke, meso i povrće od čega je krumpir glavni, zatrpaš žarom, ostavi čuku vremena. Kaj je super. Ti za čuku vremena se družiš ili nekaj si napraviš možda ono, neka postića okolo, kak smo mi u voćnjaku od našeg ovoga zvobina, kak ga mi zovemo, inače zvone. Masu puta on možda sedne na svoj traktor pa si pokosi neke, bilo kaj, ne. Pa onda otklopiš, pa onda dodaš malo vina, vidiš u kojem je to stanju, ili će se možda okrenut neće. Pa pusti još sat vremena, pa nakon sat vremena još sat vremena ako treba. Sve dok se meso ono fino ne rastopi, dok onaj kolagen iz mesa ne počne plivat po onom unutra ulju, po tom vinu, kužiš, po tom sve. E sad ti tu imaš puno, znaš ono, i svaki komentar koji smo mi dobili meni ti je vrijedan. Znači ljudi ti pišu, znaš ono, i ljudi idu s visoka neki, znaš, ja neću reći da su to hate komentari, ali idu s visoka jer su uvjereni da je njihova peka najbolja. Ja nisam uvjeren da je moja peka najbolja, ja radim na taj način. I odnosno, tu je Zvone, ajmo reći, onaj koji se isto napeko peka. I zajedno smo došli do tog nekog, ajmo reći, recepta, ono, načina pečenja. Taj način je nama najbolji. I ekipi koje mi to napravimo, njima je to ono, fakat najbolje i to im se sviđa. E sad, tu ima puno velim tih komentara. Zašto nisi prvo stavio krumpir, pa nakon, ne znam, na sad vremena meso? Zašto nisi prvo meso, pa onda nakon krumpir? Zašto nisi krumpir, pa gore meso? I, znaš, ono, sad mi to možemo... Da. Ono kad ja velim, kak voliš krumpir? Recimo, naše peki, ti krumpir bude upio sve one sokove, a pazi, mi volimo staviti unutra ružmarina, timijana, staviš masti, domaće, znaš ono, tih nekih malo lovorovog lista, češnjak, znaš ono. I kad taj krumpir upije sve te sokove o sebe. Stari, to mi, evo ne ježi. Ja, puno dlaka, buraz, ali automat, gledaj, ne stati ono, znaš ono. A to ti ja kažem, vidi, znači da tebi se vidi da ti to živiš, jebate. Znači, to je meni najslađe kod svega toga. I taj dio, kad mi tak pričaš o peki, znam da je jebenica. Kad ti tak pričam, mogu da pravi najgoru peku na svijetu, moram što to jedeš. Stari, pa ne, pojeo bi sigurno. Mislim, a burac, gledaj, imam 187, sam visok, 130 kila i čela sam, pa ti meni reci da ne vanja. A dobro, ćeš sam voziti emisiju. Ne, pitan te, zato što moj kum i vrhunski prijatelj, koji sad živi u Njemačku, ali dođe tu, onda on je isto ovako kao ja, iz naroda, sa ulice, i isto uvijek kad dođe, to peka se mora raditi, isto se tako, brate, mili, traje, da. I družimo se, da je banjce, već smo ono, polu... I je li to to? Dok se ne... I to je to. Je li to to? Je li to folklor? To je ta ljubav, da. I sad imaš oni komentara, di ću radit peku 4 sata, i jest 15 minuta. Nisi ti za to. Pa nisi, niko te ne voli. Nisi ti za to, nemoj to raditi. Uzmi pice kad stavi u rolu za sat vremena, ga zvadi i oživa i vože u životu. Nemoj takve stvari uopće pitat, ni pisat. Znaš, ono. Da. A ovo je to, kužimo se. Ne? To je taj popratni. Folklor, daj mi folklor. Folklor mi daj. Rakijica, cugica, gitarica, ovdje se pjeva, tam se neke razgovaraju, deca trče oko nas, kužiš, peka se radi unutra.
dok se peka radi, ako smo gladni, malo kobasica na 45, malo špeka ovo. Da, to je to.